Moja ljubav, Jovan Dučić. Sva je moja duša ispunjena tobom, kao tamna gora studenom tišinom, kao morsko bezdno neprovidnom tminom, kao večni pokret nevidljivim dobom. I tako beskrajna i silna i kobna tečeš mojom krvlju, žena ili mašta, ali tvoga daha prepuno je svašta, svugde si prisutna svemu istodobno. Kad pobele zvezde u suton nad lugom, rađaš se u meni kao sunce noći i u mome telu drhtiš u samoći, raspaljena ognjem ili smrzla tugom. Na tvom tamnom moru lepote i kobi, celo moje biće to je trepet sene. O ljubljena ženo, silnija od mene, ti strujiš kroz moje vene u sve dobi. Kao mračna tajna ležiš u dnu mene i moj glas je eho tvog ćutanja. Ja te ni ne vidim gde si, a sve duge sate od tebe su moje oči zasenjene.